dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na televiziji Pirot. Prvo izdanje za ovu radnu nedelju, s obzirom na to da je danas ponedeljak 8. jul. Eto nas već skoro pri kraju prve polovine jula, a vreme i nije baš neko letnje, kao što vidite na vašem gornjem desnom uglu, na gornjem desnom uglu vaših malih ekrana, trenutno je 24 stepena u Pirotu. Očekujemo da se prolepša vreme kako bismo svi mogli da posećujemo gradsko kupalište, u okviru koga će početi da radi i škola plivanja, naravno, kažem, kada bude bilo lepše vreme. Ono što svakako i roditelje, a i decu okupira ovih dana je upis u srednje škole i tome ćemo posvetiti jedan dobar deo hronike danas. Dakle, prvi deo hronike pričat ćemo upravo u upisu u pirotske srednje škole. Posle toga pričamo i o komisiji za žetvu koja je oformljena u Pirotu pre par dana. Ovako, hronika će biti dosta posvećena prirodi, mogu slobodno tako da kažem, s obzirom na to da ćemo govoriti o naučnoj bazi za planinsko stočarstvo koja je otvorena u Gornjem Krivodolu, takođe o izletištima iznad sela Gostuša, kampu u Temskoj i, kažem, pričat ćemo još o mnogim lokacijama iz Pirotskog atara, odnosno iz prirode koja okružuje Pirotski okrug, ali ono što isto treba naglasiti, a što ćete imati prilike da vidite u današnjoj hronici, je razgovor sa takozvanim potrčkom, razgovor sa Aleksom Živkovićem koji vodi tu, eto, možemo kažemo, slobodnu firmu koja se zaista ustalila među Piroćancima u poslednje vreme, koja se zove Potrčko, a on, znate već sami, možete ga pozvati, kako kaže slogan firme, posle će on malo pričati više o tome i sigurno bolje to zna i po kiši i po vetru, za vas vrši razne dostave, svega i svačega, svega što vam je potrebno, tako da kažem, pričat ćemo sa Aleksom nešto kasnije u hronici. I ono što bi možda trebalo da kažem na početku, a kada je sport u pitanju, da će jedan naš atletičar učestvovati na svetskom prvenstvu u Ukrajini, on je danas otputovao, a o tome ćete nešto više videti, a i čuti na samom kraju večerašnje emisije. A na početku gledamo pregled najvažnijih vesti. Počeo je upis učenika u srednje škole. U Pirotu je formirana komisija za praćenje žetveno-vršidbenih radova. Pirotski atletičar Nikola Lilić otputovao je danas u Ukrajinu gde će učestvovati na svetskom prvenstvu. Možete da zaštitite baš sve što želite, ali mi možemo. Dunav Kasko osiguranje, za vaše dobro. Kosili kolekcija. Za kupanje bez suza. Nevena Leskovac. Kafana Kraljev Čardak. Muzika uživo petkom i subotom. Uvek vruće jagnjeće pečenje, specijaliteti sa roštilja, ovči i junići gulaš, porodični ručak nedeljom sa 20% popusta. Kuhinja svetska, cene pirotske. Kafana Kraljev Čardak. Prvi krug upisa decu u srednje škole počeo je danas, trajeće do sutra. Predviđeno je da se u pet pirotskih srednjih škola, koliko ih ima ovde, upiše ukupno 588 budućih po drugi put prvaka. Od 588 slobodnih mesta u pet pirotskih srednjih škola u prvom krugu upisano je 519 učenika, a ostalo je 78 nepopunjenih mesta. U svim školama danas je bila velika gužva. Većina učenika upisala je željenu školu. Pa, gimnazija mi je bila prva želja. Upisala sam društveno-jezički smer. Gimnaziju sam izabrala zato što mi pruža najveću mogućnost da upišem dalje fakultet i najšire obrazovanje.
A da li bolje što se nije bodovao prijemni ispit ili kako si bilo uradila prijemni? Pa prijemni sam super uradila i bilo mi je sve jedno da li se boduje prijemni ili ovako mislim. A meni je gimnazija prirodno-matematički smer bio prva želja. Gimnaziju sam htjela da upišem zato što smatram da mi ova škola, ja nameravam da idem dalje na fakultet i pošto nisam baš najsigurnija koji fakultet hoću da upišem, imam još vremena da razmislim. Jesi danas upisala, sve završila? Sve sam završila, da. Jeste mi željena škola, to mi je bila prva želja. Očekujem da školovanje bude kvalitetno, odnosno da je visoko obrazovanje tu i da ima velika prohodnost za dalje školovanje i dobra osnova za fakultet. U ekonomskoj školi u prvom krugu upisana su 4 odeljenja sa 114 učenika. Tehnička škola će u prvom upisnom roku upisati 174 đaka u svih 6 odeljenja i u prvom upisnom krugu popunila je upisnu kvotu. Za ovu školu prve dve želje iskazala su 232 buduća srednjoškolaca, tako da je oko 60 učenika u prvom krugu ostalo van crte. Upis je pokazao, bez obzira što u opštini 110 deteta bilo manje i u okrugu 180, mi imamo više prvih želja za upis u našoj školi nego prošle godine. I taj trend je znači od već 8 godina i jako smo zadovoljni kako smo prošli na ovom upisu. Naravno da nismo zadovoljni što nam je ministarstvo ukinulo i preprošle godine jedno, sada još jedno odeljenje. I evo, više od 60 učenika je ostalo sa prvim željama neupisanom. Gimnazija će u prvom krugu upisati 4 odeljenja. Posle prvog upisnog roka ostala su samo još 2 mesta u informatičkom odeljenju. Gimnazija u 4 odeljenja upisuje ukupno 120 učenika. Prirodno-matematički smer upisuje 31 učenik i svi oni su sa Vukovom diplomom. U gimnaziji se bore i za otvaranje još jednog odeljenja društveno-jezičkog smera koje je odlukom ministarstva ukinuto. Što se tiče gimnazije, mi imamo ove godine 4 odelenja. Odelenje jezičkog smera, 30 učenika smo popunili, među njima imamo 15 Vukovaca i zaista je jako odelenje. Zanimljivo je da u prirodno-matematičkom smeru imamo 31 đaka sa maksimalnim brojem poena, što znači 31 Vukovca imamo. To je zaista jako, jako odelenje. Informatički smer, 28 učenika smo upisali, znači imamo još 2 slobodna mesta. Bilingvalno odelenje je praktično formirano još ranije, pošto je prijemni za francuski jezik organizovan još pre mesec dana, tako da su ta deca završila prijemni ispit ranije nego njihovi vršnjaci. U srednjoj stručnoj školi u prvom krugu popunjeno je samo odeljenje za obrazovanje tehničara za polimere u koje je upisano 30 učenika. Za odeljenje tehničara za zaštitu životne sredine koje upisuje 30 učenika upisano su 24, a za zanimanje ženski frizer upisano je 14 od 30 učenika. U mlekarskoj školi posle prvog upisnog roka ostala su još 54 slobodna mesta. Za zanimanje prehrambeni tehničar od 30 mesta upisano je 25, ali je ostalo nepopunjeno još jedno odeljenje za prehrambene tehničare sa 30 učenika. U istoj školi za zanimanje prerađivač mleka od 15 upisano je 6 i za zanimanje mesar od 15 upisano je 5 učenika. Pa nismo baš zadovoljni, mi smo imali odobrena 2 odeljenja prehrambenih tehničara, moguće da je ovaj malo problem sa završnim ispitom napravio malo neku konfuziju tu, mada nema ni dovoljno dece. Nadamo se da ćemo popuniti jedno odeljenje prehrambenih tehničara i prerađivača mleka i mesara ćemo verovatno imati dovoljan broj za odeljenje. Drugi upisni rok počinje 12. jula i trajaće 2 dana. Poštovani gledalci, eto, veliko mi je zadovoljstvo da večera sa mnom u studiju mogu da vam predstavim Aleksu Živkovića iz kurirske službe Leka 010. Dobro večer i dobrodošao u Hroniku. Dobro večer, bolje vas našao. Jesam lepo rekao, kurirska služba Leka 010, to se sada tako zove ili kako? Bilo je dosta o tome u poslednje vreme, nisam siguran možda i da si ti svestan toga kako sada sve to funkcioniše, da li kao firma, da li kao udruženje? Ranije je bilo potrčko nezvanično i sada od pre možda mesec dana je stiglo rešenje iz Agencije za privredne registre i sada je to zvanično samostalna preduzetnička radnja gde je osnovna delatnost kurirske usluge, odnosno poštanske usluge komercijalnog servisa i ime je kurirska služba Leka 010. Čime se bavi kurirska služba Leka 010 sve?
pored kurirskih usluga dostave pošiljaka na kućnu adresu i preuzimanja sa kućne ili poslovne adrese, pošto su sada usluge dostupne za pravna lica. Tu su dodate usluge kupovine namirnica, potrepština osnovnih životnih namirnica uz dostavu na kućnu adresu, plaćanje računa, zakazivanje lekarskih pregleda, preuzimanje lekova, recepata, sve što neko nema vremena da uradi, mi smo tu. Sada mene zanima oko cene. Cena je ranije bila koliko da, a sada? Ranije jeste bila ta cena i još uvek je ta cena dok se ne ozvaniči, čeka se rešenje iz poreske uprave. Tako da će u narednih mjesec dana na snazi biti cenovnik usluga koji je dostupan na internet prezentaciji. Kada je aktualna ova cena, koliko da, koja je otprilike cena, koja je u proseku cena koju ljudi plaćaju za neke usluge, a koja je možda bila neka najveća cena? Da je prosečno koliko su Pirućanci davali oko 100 dinara, tako. A neki rekord je bio 500. Iznad toga nije bilo. Šta je to za šta obično ljudi najviše zovu? Najviše zovu za brzu hranu, za pljeskavice, za pice. Loše strane što zovu i za alkohol i za cigarete, ali to već nije moj posao. Znači, moj posao je samo da odgovorim na poziv i da odnesem to što se traži. Koliko dugo već radiš? Od maja mjeseca 2012. Više od godine dana. I sada si već stekao neko iskustvo, to se već ustalilo i imate i po medijima dosta, a imaš i pomoć sad, je li tako? Tako je, zvanično potpisana saradnja sa Crvenim krstom februara mjeseca i sada to je nevezano za kurirsku službu. To je potpisana saradnja preko udruženja građana u kome sam ja predsjednik upravnog odbora. Dakle, protokol o saradnji sa Crvenim krstom februara mjeseca i sada je opština pružila finansijsku podršku za realizaciju projekta Mladi za stare, u kome sve ove usluge potrčka su besplatne za sugrađane starije od 70. Ajmo da to lepo objasnimo, pošto eto, kažem, i po medijima se dosta vrtela ta priča. Dakle, ranije je bila saradnja sa Crvenim krstom, na osnovu koje za korisnike Crvenog krsta je dostava bila besplatna. To još uvek postoji, je li tako? Tako je isto, za korisnike Crvenog krsta i uslov rješenja je bio da su starije od 70. A sada su sve te usluge besplatne za sugrađane starije od 70, naravno uz podršku opštine Pirot. Uz ovu opštinsku saradnju koju, dakle, i oni su podržali projekat tu sa određenim sredstvima, a što se tiče, samo da kažem, u Crvenog krsta, kako ide ta saradnja? Što se tiče te saradnje, volonteri koji učestvuju u akciji imaju besplatnu obuku u pružanju prve pomoći. To je s njihove strane. To je zaista odlično. Znači, svi oni koji žele da... Koliko košta obuka iz prve pomoći? Obuka za vozače, kurs prve pomoći košta oko 9.000 dinara. Dakle, mogu da uštede 9.000 dinara tako što će tebi da pomognu, ali u stvari svi zajedno pomognete starijim. Da. To je zaista sjajno i to nisu prepoznali samo iz Crvenog krsta u Pirotu, iz opštine, nego i šire na republičkom nivou, ili tako? Tako je. U toku prošle nedelje sam dobio poziv od fondacije Exit, gde sam dobio karte sad. Malo mi je žao što su predstavili samo mene lično, ali ovom priliku im se zahvaljujem. Dobio sam karte, komplet ulaznica za Exit i u toku prošle nedelje sam dobio nagradu sa Radija S za kupovinu Amon Markete i to je ono što sam dobio nagrade za sad. Nadam se da će ih biti još i da će se još ljudi priključiti akciji. Kad putuješ na Exit? Na Exit putujem sutra. Kakva su očekivanja? Jesi bio nekad? Nisam nikad bio. Novo iskustvo, nadam se da će biti, ne bi još uvek da pričam i da najavljam kad se vratim, pa će biti uredno dostavljen izvešte što bi se reklo, ali kad se saberu utisci, kad se slegnu sve kockice, pa ćemo znati. Ono što je meni bilo interesantno, da ti imaš jedva 20 godina, ovo već prilično dugo radiš, ali rekao si mi najverovatnije ćeš se odmah vratiti sa Exita zato što nema ko da nastavi posao. Tako, nažalost neću moći da budem tokom celog trajanja Exita, tako da ću biti 10. na otvaranju i 11. se već vraćam, jer nisam uspio da nađem zamenu ko bi da me menja i onda mora. Sad, da li to nažalost ili nije, ne mogu opet da ostavim ovamo ljude, ima stalnih korisnika koji imaju potrebe za uslugama, tako da ipak su mi oni preči od Exita, bit će prilike
neće exit još ove godine, bit će još dosta njih. Kad kažeš stalnih korisnika, nove starije pre svega? Naravno, i na starije i na ove mlađe. Ali stariji su sada prioritet, tako da zbog njih prvenstvo. Ja moram da pitam, verujem da to zanima i naše gledalce sada, koji su onako bili najneuobičajeniji zahtevi da nešto možeš da urediš? Da li je bilo takvih zahteva? Ne mogu da kažem, bilo je par nesporazuma. Ljudi još uvijek nisu navikli da tačno kažu šta traže. Bilo je par puta, donesi dve pice, ja donesem dve pice, oni ispadne da su tražili dva parčeta. Tako nekih sitnih nesporazuma je bilo, inače nešto najneobičanije, možda ta neka gajba piva koju nisam do sada mogao da nosim, ovako nešto da izdvojim, ne. Da li imaš u planu možda proširenje posla neko da se ne radi samo biciklama, nego eventualno kolima ili tako nešto? Što se tiče prevoznog sredstva, malo je problem oko sela, jer su malo udaljenija, ali uvek ciljem na zaštitu životne sredine, jer treba misliti i o budućnosti i o našim unucima, jer smo ovu planetu samo pozajmili od njih. Za veće gradove možda, ali to je neka bliža ili dalja budućnost, tako da vidjet ćemo kad dođe vreme za to. Za sada je bicikl. Odlično, i ajmo da kažemo za kraj, s obzirom na to da kad su se i ove vesti pojavile u medijima, bilo je dosta komentara raznih, pozitivnih, negativnih, kako ti gledaš na to? Pa za ove negativne bi im poručio da uzmu da rade nešto, čisto da ne sedi ispred kompjutera i dogovaraju druge, a za ove pozitivne hvala im, jer i te reči su meni podrška moralna, tako da znam da to što radim neki ljudi cene i daje mi dalje snage da guram i da širim to što radim, pa ćemo da vidimo. Veruj mi da bi zaista svi trebalo to da cene. Kad su ovi negativni komentari u pitanju, šta je tu bilo? To je bilo nešto kao... Bilo je zamjerke, ali to je čisto nepoznavanje situacije. Zamerali su što ne plaćam porez, recimo. Ali evo sada, nadam se, u roku od 2 do 3 nedelje treba da uđemo u taj porezki sistem. Nadam se da će preko udruženja, da udruženje bude oslobođeno poreza, jer su sve akcije volonterske i samim tim što je humanitarni rad, ali to još uvijek ništa zvanično. Dobro. Hvala ti puno što si danas posvetio vreme našim gledalcima i eto, nadam se da ćeš se lepo provesti na Exitu i da će posle toga biti još sličnih ovakvih lepih akcija, pa da se vidimo još koji put u Hronici i popričamo o tome. Hvala vama na pozivu, rado ću da se odazovem pozivu i sledeći put. Hvala još jednom. A u nastavku Hronike pričamo malo o poljoprivredi. Komisija za praćenje žetveno-vršidbenih radova formirana je pre par dana u Pirotu. 13 stručnjaka i predstavnika mesnih zajednica posredovaće tokom žetve između poljoprivrednih proizvođača i kombajnera. Loši vremenski uslovi, kiša, uticali su na kašnjenje žetve. Iskustva iz prethodnih godina kažu da je žetva počinjala u prvoj dekadi jula meseca. Ako nas posluži lepo vreme, žetva bi trebalo da se završi za 2 do 3 nedelje. Nažalost, kakva je najava i kakva je vremenska prognoza, imaćemo izgleda poprilično problema sa žetvom, jer će kombajneri morati da kradu, da kažem, lepo vreme, kojeg će u narednom periodu biti veoma malo, a pšenica je već postigla i, da kažem, tehnološku zrelost i otprilike za nedelju, dan ili 10 dana bi realno trebalo da počne žetva. E sad, koliko će vreme da nas služi, to ćemo da vidimo. Ministarstvo poljoprivrede je do 2000. godine donosilo uredbu u kojoj je bila definisana uloga Komisije za žetvu. Sada toga nema. Tada je Komisija za žetvu određivala cenu žetveno-vršidbenih radova, a Ministarstvo poljoprivrede je određivalo cenu koštanja pšenice. Danas, posle 13 godina, sve se to reguliše na tržištu, tako da smo mi tu da pomognemo eventualno ako dođe do nekakvih, da kažem, loših odnosa između kombajnera, predstavnika mesnih zajednica ili samih vlasnika poljoprivrednih parcela, ali uglavnom takvih nesuglasica nemamo. 13-člana komisija biće tu za poljoprivredne proizvođače tokom žetve. Za vaše gledalce pročitaću da vidite koji su članovi te komisije, naročito oni koji su iz mesnih zajednica seoskih, da bi naši poljoprivredni proizvođači mogli njima da se obrate ako bude bilo nekih problema.
Znači, Acko Stančić je predsednik komisije, Goran Popović član, Milan Cvetković član, Lazarević Vesna član, Srđan Vidanović iz Poljoprivredne stručne službe član, Veljković Zvonimir, on je član iz sela Blato, Kostić Mitja, predsednik mesne zajednice Srećkovac, Penčić Tomislav, predsednik mesne zajednice Temska, Slavković Miroljub, predsednik mesne zajednice Krupac, Draganović Ljubiša, šef mesne kancelarije Trnjana, Najdanović Dragan, predsednik mesne zajednice Dojkinci, Cvetković Dejan, predsednik mesne zajednice Cerova i Đorđević Jovica, predsednik mesne zajednice Petrovac. Početak žetveno-vršidbenih radova očekuje se za nekoliko dana. A u selu Gornji Krivodol otvorena je naučna baza za planinsko stočarstvo. Nastavnu bazu otvorio je direktor Svetske banke za Srbiju Luj Brefor u prisustvu predstavnika Ministarstva prosvete i Ministarstva poljoprivrede, kao i dekana Fakulteta veterinarske medicine i predstavnika opštine Dimitrovgrad i Parka prirode Stara planina. Tokom svečanosti prezentovani su naučno-istraživački radovi studenata Fakulteta veterinarske medicine realizovani na Staroj planini tokom 2012. godine. Baza je nastala kao zajednička ideja opštine Dimitrovgrad i Fakulteta veterinarske medicine, a u njeno opremanje uloženo je oko 80.000 evra iz sredstava STAR projekta kao donacija Globalnog fonda za zaštitu životne sredine i Svetske banke. Šumsko gazdinstvo Pirot postavilo 11 novih lokacija za piknik, 86 putokaza za kojima je obeležena staza ukupne dužine 35 km, kao i info table iznad sela Gostuša, kaže Darko Đorđević, upravnik centra za posetioce Vrelo. Oznake su postavljene u okviru STAR projekta Reforma poljoprivrede u tranziciji u Srbiji. Vrednost ovog projekta iznosi oko 2 miliona dinara. U okviru prvog dela projekta oznake sa infotablama i putokazima postavljene su iznad sela Senokos, Kamenica, Barlog i Dojkinci. Sada se već sve zna, studentski kamp u Temskoj ove godine posjetit će oko 140 volontera iz zemlje i inostranstva. 10-odnevni kamp u Temskoj posjetit će studenti iz Turske, Makedonije, Albanije, Škotske, Slovačke, Češke i Belorusije. Iako kamp počinje 10. jula, zvanično otvaranje je 13. jula velikom žurkom u centru sela, kaže za televiziju Pirot predsednik Udruženja građana Pirot Republika Nemanja Živković. Tokom trajanja kampa učesnici će pratiti predavanje u uzgajanju organske hrane, posetiti Zavojsko jezero, volontirati u domaćinstvima u Temskoj, a imaće mogućnost da svoja nacionalna jela predstave na festivalu staroplaninskih jela 20. jula. Kamp organizuje mesna zajednica Temska, Udruženje građana Temska i Pirot Republic, Udruženje za ekologiju GEA i Turistička organizacija Pirota. U romskom naselju u Pirotu već 10 godina radi društveni centar u kome 40-ak dece romske, ali i ne romske nacionalnosti stiče neformalno obrazovanje iz zaštite životne sredine, glume, plesa, fotografije i drugih oblasti. Prema rečima trenera Nemanje Živkovića, Pirotski centar je vodeći društveni centar u Srbiji i radi zahvaljujući svesrdnoj pomoći UNICEF-a i lokalne samouprave u Pirotu. Deca su do sada sudjelovala u nekim humanitarnim akcijama, akciji čišćenja divljih deponija u naselju Berilovac, ali i velikom broju radionica glume, fotografije i plesa. Cilj društvenog centra je podsticanje mladih na bavljenje raznim aktivnostima, ali i primjena neformalnog obrazovanja, rekao je za televiziju Pirot Nemanja Živković. 21. međunarodna likovna kolonija Pogonovski manastir okupiće 12 slikara iz Srbije, Hrvatske, Bugarske, Italije i, verovali ne, Danske. Upravnik galerije Metodi Meta Petrov u Dimitrovgradu Dimitar Ilijev kaže da su pripreme ušle u završnu fazu i da je u toku izrada kataloga slika nastalih u prošlogodišnjoj jubilarnoj 20. koloniji. Kolonija se po tradiciji održava od 1. do 10. avgusta, a svečano otvaranje je zakazano za 31. jul, kada će u galeriji biti izloženi radovi učesnika sa prošlogodišnje kolonije. Slikari će biti smešteni u etno kućama u Poganovu, a radit će u okolini manastira Sveti Jovan Bogoslov. Koloniju organizuje galerija Metodi Meta Petrova, finansira opština Dimitrovgrad. Još jedna interesantna vest, znate da smo vas obavestili o tome, 5. jul je bio dan opštine Bela Palanka, u okviru proslave dana opštine na letnjoj pozornici Vrelo održano je veče folklora na kome su sem kulturno-umetničkog društva Remesijana iz Bele Palanke nastupili članovi folklornog društva Sveti Sava iz Sidneja, pa je belopalanačka publika imala jedinstvenu priliku da vidi naše zemljake koji neguju običaje i tradiciju ovih krajeva u dalekoj Australiji.
paroh crkve Sveti Sava iz Sidneja, otac Saša, kaže da je osnovni cilj boravka u Srbiji mogućnost da mnoga deca po prvi put dođu u svoju domovinu. Koreograf kulturno-umetničkog društva Sveti Sava je Australijanac Gary Dobson. Kao što rekoh na početku hronike, Pirot će imati svog predstavnika na svetskom prvenstvu u atletici. Naime, član atletskog kluba Pirot, Nikola Lilić, otputovao je danas u Ukrajinu, gde će od 14. jula biti učesnik svetskog prvenstva. Mladi pirotski atletičari početak jula iskoristili su za pripreme koje su obavljene u Grčkoj, na kojima su zajedno bili sa karatistima Proletera i članovima karate kluba iz Babušnice. Ove pripreme trebalo bi da najviše znače mladom Nikoli Liliću, koji je danas otputovao za Ukrajinu, gde će učestvovati na svetskom prvenstvu u disciplini hodanje na 10 km. Lilić kaže za televiziju Pirot da očekuje dobar rezultat. Očekujemo da ostvarimo svoj cilj koji sam najboljim, da ostvarimo lični rekord i da opravdam sva moja očekivanja tamo i treninge što smo trenirali to. Kaži mi, mogao si da treniraš sada i u Grčkoj, imao si pripreme, koliko ti je to značilo? Mnogo mi je značilo to što smo sad bili na pripremama u Grčkoj. Lilićev trener, Predrag Krstović, danas je sa Aleksandrom Manić otputovao na kamp koji organizuje Atletski savez Srbije. Krstović kaže da je ova sezona bila odlična za pirotski klub. Pa kao što ste rekli, pored Nikola Lilić koji ide na svetsko prvenstvo, danas putuje, pored toga očekuje nas i kamp olimpijskih nada, mladih olimpijskih nada, gde će učestvovati mlada atletičarka Aleksandar Manić. Danas počinje kamp, traje do 15. juna. Tako da, stvarno, kao što vidite i čujete, ove naše rezultate su maksimalni učinak ove sezone. Sezona još uvijek nije završena, oni su već odradili svoje, tako da su dokazali svoj trud i rad tokom cele zime koje smo imali, taj pripremni period, to se realizovalo u ovom takmičarskom periodu sa maksimalnim ostvarenjima, maksimalnim rezultatima. Kao što ste rekli, Nikola svetsko prvenstvo, Aleksandra Manić, učesnica kampa olimpijskih nada, maksimalno učenja, maksimalno sam zadovoljan kao trener, izuzetni učenja. Aleksandra Manić će na kampu boraviti 7 dana, dok Nikola Lilić na svetskom prvenstvu nastupa u nedelju 14. jula. Prvi trening, ili kako se to u zadnje vreme popularno kaže, prva prozivka fudbalera Radničkog pred novu sezonu zakazana je za sredu 10. jula. Prozivku će obaviti novi trener Aleksandar Kuzmanović, a sportski direktor Adnan Biščević kaže za televiziju Pirot da će okosnicu tima predstavljati igrači iz domaćeg pogona, a da će se u klubu posebna pažnja posvetiti i omladinskom timu koji će se naredne sezone takmičiti u kvalitetnoj ligi zajedno sa najboljim ekipama iz Srbije. Omladinski tim koji će, nadamo se, svi dati neke nove igrače i prvom timu koji će stvarno dovesti Radnički tamo gde mu je mesto, a to je u što elitnijem rangu takmičenja. Naravno, prvi je cilj Prva liga Srbije, što je ostao cilj onaj od prošle godine, koja se, nažalost, prošla sezona neslavno završila, neslavno ne za Radnički, nego uopšte za srpski fudbal, jer je, znate već sami tu priču kako su futbaleri iz Ćuprije prošli i bili prvi na kraju, iako su cele sezone bili i za Sinđelića i za Radničkog, čak ih i Radnički dva puta i pobedio. Ali s obzirom na to da imamo još malo vremena do kraja večerašnje hronike, ja ne bi sada zaista o tome, mogu samo da vam kažem da je u galeriji Metodi Meta Petrov u Dimitrovgradu u toku izložba slika profesora sa Likovne akademije u Srbiji, u Sofiji, pardon, ljubitelji likovne umetnosti će do sredine jula moći da vide slike 9 autora, znači sa Sofijske akademije. Takođe, ono što sam rekao na početku, škola plivanja na gradskom kupalištu počeće čim se prolepše vreme i vremenske prilike, dakle to dozvole, a mogu da učestvuju deca od 5 do 15 godina, to više mada nisu možda deca, već adolescenti ili kako se to već kaže, ali eto, dakle, i oni mogu da nauče da plivaju ove godine na gradskom kupalištu. Toliko što se današnje hronike tiče, naravno pratite nas ponovo i sutra u istom terminu. Ostanite uz kanal televizije Pirot, pozdravljam vas i želim vam prijatno veče, naravno uz program naše televizije.